Da li ste čuli za ronioce na dah? To su ronioci koji nemaju ronilačko odelo. Okupljeni su u ronilačkom klubu Najsavi, boga mi su među najboljima u Srbiji. Milena Radić je nacionalna rekorderka jer može da roni i ne diše 5,5 minuta, a donela je 2 zlatne medalje iz Pančeva i 2 zlatne iz Sofije. Milena, 2 zlatne medalje u Pančevu, 2 zlatne u Sofiji za disciplinu ronjenje na dah. Da, a jesi li možda ostala bez daha kada si primila ovolike silne nagrade? Pa dobro, zna to da bude i više, ali ostajemo bez daha svaki put. Pogotovo ljudi koji gledaju, koji nisu do sada imali prilike da se sa time sretnu. Tako da im je to onako fascinantno kako je moguće da neko može toliko bez vazduha. Moram da ti priznam da sam ja juče prvi put čula da postoji tako nešto ronjenje bez na dah, pa još pritom vi to tako dobro radite da dobijete sve zlatne, srebrne i druge nagrade. Šta je to ronjenje na dah? Ja bih volila da ti nama malo objasniš, da i naši gledalci čuju. Verujem da mnogi ne znaju. Ronjenje na dah, ko što sam naziv kaže, znači to je boravak pod vodom sa samo jednim udahom, znači bez one pomoćne aparature koje nam omogućava disanje pod vodom. Što se tiče takmičarskog ronjenja na dah, postoje bazenske i dubinske discipline. Bazenske discipline su 3, to je ronjenje u mestu i ronjenje u dužinu. 2 su ronjenje u dužinu, to je dinamička apnea sa perajima i dinamička apnea bez peraja. Znači, apnea je stanje u kome se ne diše. Znači, statička apnea je disciplina u kojoj takmičar pluta na površini vode, lice mu je zaronjeno, znači on je na stomaku, lice mu je potopljeno u vodi i meri se dužina, koliko će vremena onda provede u tom položaju, znači ne dišući, dok se kod ovih dužinskih dinamičkih apnea meri dužina koju ronioc preroni sa samo jednim udahom, sa perajima ili bez. Kaži mi, koliko dugo može da se ne diše? Pa može mnogo. Svetski rekord je nekih 12 minuta. Naš nacionalni, koji za žene držim ja, je 5 minuta 24 sekunde. Znači, to je ovo u mestu. A dužinske, znači dinamička apnea bez peraja je preko 200 metara i sa perajima takođe. Znači, može se. Kaži mi, je li to teško? Šta je najteže u svemu tom? U početku jeste, najteže je pobediti sebe, pobediti svoj mozak koji vam šalje informaciju da nemate više vazduha, kad ga u stvari imate dovoljno. Znači, ako gledaoci, verovatno će, mislim, svi mi smo nekad pokušavali da zadržimo dah, neko može 40 sekundi, neko može 2 minuta, neko može 15 sekundi. Znači, javlja se onaj osjećaj kad nam treba vazduh. To je u stvari signal koji nam mozak šalje da nam je povišen nivo ugljen dioksida u krvi, što ne znači da nam je manjak kiseonika, jer naše telo zapravo radi na kiseonik, ne na ove druge gasove, tako da je zapravo to najteži deo, kada vam mozak šalje informaciju da nemate dovoljno kiseonika, vi ga u stvari imate. Čekaj, malo čas si rekla, imamo ga, pa gde ga nalazimo kad ga nemamo? Ima ga u vazduhu, mi ne potrošimo odmah odjedared. Znači, treningom se postiže to da mi taj udahnuti vazduh, to je kiseonik koji se nalazi u tom vazduhu koji smo udahnuli, što sporije i što racionalnije trošimo. Tako da je, opet kažem, javlja se taj moment kad nam nivo ugljen dioksida se popne na određeni, do određene granice, i onda nam mozak šalje informaciju da nam treba novi vazduh, a treba tu pobediti sebe. Koliko ti nisi disala najviše? 5,5 minuta. A što si odlučila baš da se baviš ovim sportom? Meni se čini da je to mnogo naporno. Ja sam počela prvo sa ronjenjem sa bocama. Znači, prvo sam završila obuku za ronjenje sa bocama, i onda kad je došlo vreme, ono, to jest nevreme za ronjenje sa bocama, kad je prošlo leto, onda smo na bazenu kao šta ćemo, gde ćemo, pa ajde da probamo da ronimo na dah. I onda sam se zaljubila
u ronjenje na dah. Ako se čovjek zaljubi u ronjenje na dah? Ronjenje na dah vam daje jednu neizmernu slobodu, prvenstveno u pokretu, jer niste ograničeni opremom, nemate one glomazne boce na leđima i glomazna odela. Znači, vi imate samo masku ili naočare za plivanje, imate peraje na nogama, mada i ne morate, čak je lepše ronjenje bez peraja i možete kroz vodu da se krećete kako god, znači kao riba, kao delfin, kao sirena. A s druge strane, kroz ronjenje na dah se čovjek upozna neke svoje one skrivene segmente koje do tada nije imao prilike da proučava ili kako već. Koji je tvoj cilj? Koji rezultat da postigneš? Nema rezultata kao cilja, jer sa svakim takmičenjem i sa svakim postignutim ličnim rekordom se taj cilj pomeri još malo. Znači, nekad mi je cilj bio 4 minuta u statičkoj apneji. Kad sam došla do 4,5 minuta, onda sam rekla pa ja mogu i 5, pa kad sam prošla 5, onda mogu i 6, tako da se granice pomeraju. I zapravo sa svakim treningom se vaše mogućnosti povećavaju, tako da vam onaj prethodni cilj ne zvuči nešto, kao nešto nedostižno, pogotovo što ste ga već postigli. Tako da granice se stalno pomeraju, drugi takmičari, konkurencija zadaje opet nove rekorde, nove granice koje vi pokušavate da stignete, tako da svi se nekako vučemo i guramo jedni drugi. Mogu da ti kažem da ja i dalje ne razumem. Dok si ti pričala o tome da 5 minuta nisi disala, ja sam probala da ne dišem, ne znam da li je to pošlo meni za rukom 10 sekundi. Jako je naporno, ja ti želim puno uspeha i da pobediš u narednom pokušaju samu sebe. Hvala lepo. Bronzane medalje u Pančevu osvojili su Ivica Stojanović i Senka Vujčić, a Marko Todorović je prvi put učestvovao i osvojio bronzanu medalju u Sofiji. Deca vredna pažnje da čoveka ostave bez daha i na kopnu, a kamoli u vodi. Marko, u čemu se žene i muškarci ronioci razlikuju? Pa u malo toga, zato što i muškarci i žene postižu slične rezultate. Konkretno u našem klubu Milena i ja slične rezultate postižemo, znači preko 5 minuta i ja i ona, tako da nije to toliko do muškaraca ili do žena, već je do mozga. Kao što ste rekli, žene čak mogu i više da izdrže takve muke, da ih nazovem, kada se borite sa svojim mozgom da prevaziđete te granice koje se nalaze. Milena nam je objasnila zašto vi obično zavolite ovaj sport. A kako se postaje ronilac na dah? Gde se to vežba? Šta se radi? Pa svako je na neki način ronilac na dah, da li kada štucate pa ono zadržite dah da prestane štucanje. Može i na suvom znači? Naravno, mi imamo tokom treninga vežbe i na suvom, to su vežbe disanja, kada navikavamo organizam, uopšte nije presudno da smo u vodi, samo što se takmičenje održavaju u vodi jer je tako lakše da se takmičari prate da li kradu vazduh sa strane ili ne. Što je tebi najlepše u tom sportu? Šta je tebe privuklo? Zašto si tu? Pa zato što jeste lepa sloboda, naći se u vodi, nekako je mirno, nema neke buke, tu ste sami i nikad nisam bio dobar u ovim sportovima gde se trči, pa gde bi bio dobar nego na ronjenju na dah, gde samo treba da se opustim i što manje da koristim mišiće i da izdržim što više na jednom udahu. Da se ne uplašiš ponekad da će ti ponestati daha i da ćeš da se udaviš? Naravno, ali na treninzima vidimo gde su naše granice i onda kad stignemo do tih granica, naravno na takmičenju nikad sami ne pokušavamo, nego pored sebe imamo takozvanog badija koji se nalazi pored nas i koji mora da nas poznaje u dušu i da zna koji su naši znaci kada nam je već teško i on nama pomaže, priča nam kako da prebrodimo sve to. U našem klubu to je predsednik kluba Vladimir Stojanović i on je tu koji nam pomaže tad kada se uplašimo i kada dođemo do tih granica koje nam ne daju da idemo dalje. Ronilački klub Najsa pokrenuo nagradnu igru. Svako ko ima neku fotografiju koja ima bilo kakve veze sa ronjenjem može da je pošalje klubu. Broj lajkova određuje pobednika, a pobednik dobija besplatan kurs ronjenja sa bocama.
Kurs je svetski priznat i privilegija onog ko ima tu licencu je da kada se nađe na bilo kojoj destinaciji u svetu pa želi da roni, a nema 200 ili 250 evra koliko zaron košta, sa licencom kluba može da roni uz veoma nisku cenu. Razume se, usput može da nauči i ronjenje na dah od Milene, Marka ili nekog drugog koji su zaljubljenici u ovaj sport.